više radovala. Barem znaš da ćeš na taj način upoznati neke ljude, sklopiti neka poznanstva koje su ti kasnije važne u životu i dobiti mogućnost da kasnije u nekim, dakle, u istoj toj produkciji ili od tog reditelja dobiješ neku veću ulogu. Tada sam tako razmišljala. Ali sada, ako je nešto baš zaista jako malo i ako me ne raduje dovoljno, onda to umem da odbijem zato što mislim da tu šansu treba pružiti nekom mlađem, nekom ko je na akademiji, kome će to mnogo više značiti. I ja mislim da je to, eto, fair play. Jer ako meni to ne znači, ako ja u tome ne mogu celu sebe da dam onako kako ja želim da dam, onda nije ni u redu sa moje strane da prihvatim nešto gde se neću potpuno dati. Jer ja sam takva osoba, ja sam jednostavno strasna osoba i svoj posao prihvatam sa strašću i volim onako da se raspuknem u tom poslu. Ne, jasno, ti si jedna od glumica koja je također uradila dosta reklama i to glumci čini mi se vole da rade, ne znam koji je razlog, pretpostavljam materijalni razlog. Šta ti misliš o tome? Ja mislim da obično glumci to rade zbog para, šta ti misliš? Ja nemam ništa protiv para. I mislim da je jako lepo zaraditi novac i neću da budem folirant pa da kažem da neke stvari u životu nisam radila zato što je dovoljna količina novca bila u pitanju. I mislim da je to zrelo razmišljanje. Potpuno odgovorni smo za svoj život i tako i treba razmišljati. Ali postoje naravno stvari koje ne bih radila ni za kakve pare, koje su protiv mog sistema vrednosti. Eto, postoje neke stvari koje nikada ne bih uradila ni za kakav novac, zaista. Ali zato volim da radim reklame koje su onako dobro dramaturški smišljene. To su te glumačke reklame. Naprimjer, ja svoju reklamu za Loto, koju sam radila sa Acom Boškovićem, obožavam. I meni je ta reklama strašno mnogo značila. Naprimjer, nema intervjua, a da me neko ne pita baš za tu reklamu. Ljudi su se nekako vezali za tu devojku koja dolazi kod svog momka kada on osvoji novac na loto u kojemu se vraća onako pokunjeno, a pre toga ga izbacila iz stana. Mnogi su se pronašli nekako u tome i dan danas onako deca kad me vide na ulici znaju da dovikuju otvori kad ti kažem otvori iz te reklame. Tako da to je postalo nešto, ostalo je kao nešto autentično. Ja mislim da je to zaista dragoceno. I ta reklama je meni posebno prirasla srcu baš zbog toga što je meni pružila da u tih par sekundi uradim nešto što je glumački značajno. I ja mislim da je to divno, pa mislim, nemam ništa protiv takvih reklama, pogotovo protiv saradnje sa ozbiljnim ljudima koji... Ja mislim da je to umetnost. Mislim, zašto to ne bi bila umetnost ako to neko ume da radi? Jasno, slažem se sa tom potpuno. Ono što je interesantno jeste da si ćerka poznatih roditelja. Tvoj tata je, kao što sam rekao u najavi, poznati glumac Milan Štrljić. On, također majka, ti se bavi baletom. Ono što me zanima jeste da čini mi se da se ti nekako svojim radom izdvojila iz tog nekako prezimena koje te je pratilo na samom početku tvoje karijere i da si svojim radom u stvari zaslužila to mesto koje imaš sad trenutno. Zanima me, da li i dalje imaš taj neki problem, na primjer, ljudi kažu, eto, ona ima poznate roditelje, njoj je lako, moći će lako da dođe do uloga i sve ovo što radi. Kako ti reaguješ na to? Pa, kako reagujem na to? Znate, sa jedne strane ja mogu da razumem ljude koji su iz našeg posla, čiji roditelji, mladi ljudi koji se bave, koji su glumci, koji se bave našim poslom, a čiji roditelji nisu iz tog sveta. Ja mogu da razumem njihovu, ajde tako ću da se izrazim, njihov osjećaj neki zakinutosti možda, ajde, ako tako mogu da se izrazim. Ja nisam nerazumna i ne mogu ništa loše o tome da kažem, ali moram nekako da naglasim da barem prvo svaka priča je priča za sebe, svaka porodica je porodica za sebe i svaki slučaj je različit. Ja mogu da govorim o tome, samo o mom slučaju, ne mogu da govorim o ostalim ljudima koji su iz umetničkih porodica, zato što ja ne živim njihovim životom, nego živim svojim. Na jedan način je meni to u početku pomagalo s jedne tehničke strane, zato što su ljudi lakše zapamtili moje ime, jer sam ja već imala poznato prezime, odnosno poznate roditelje za koje se to vezivalo. Ali moramo imati nekako i u vidu to da moj tata ne živi ovde i da ja s te strane nisam dobijala uloge nekako na taj način.
Tako da, s te strane, ja zaista mislim da nisam na neki način profitirala, ako tako. Ja sad ne znam, možda bi situacija bila drugačija da živi ovde. Sada iskreno, naravno, razgovaram, ne umem drugačije nego ovako da razgovaram. Ali isto tako nisam dobijala uloge ni u Hrvatskoj. Mislim, iako mi tata tamo živi, nisam gostovala u pozorištu čiji je on upravnik jer bi on to smatrao protekcijom. Nisam igrala ni u jednoj hrvatskoj seriji. Jednostavno, prosto nisam. Imam osjećaj i voljela bi da je to tako, voljela bi da ne grešim, da su me ljudi zavoleli, oni koji su me zavoleli, a naravno ne može svako da vas voli, niti treba svako da vas voli, pogotovo kad imate neke svoje stavove, nemoguće da vas svako voli. Mislim da su me nekako, oni koji su me zavoleli zaista najviše zbog mene, jer mislim, za ljubav publike se borite, kao što se borite za ljubav muškarca sa kojim ste. Mislim, ništa to tek tako ne dolazi kao grom iz vedra neba, a ono što ja mogu da kažem je da naravno u celom tom procesu ima stvari ima situacije i trenutaka koji vam prijaju i ima onih trenutaka koji vam ne prijaju. I uvek će neko reći da ste dobili nešto preko veze. To je prosto neminovno, ali je suština u tome da to vas ne povređuje i da toga nekog ko je to pomislio ne osuđujete, zato što su sve slabosti nekako razumljive, prosto, pogotovo kad se bavite ovakvim osetljivim profesijama. Da li si konsultuješ, na primjer, sa tatom u tvom radu, glumačkim nekim ulogama, prosto, da li ti on posavetuje nekad, dobro, ovo te stvarno nije trebalo ili tako nešto? Pa ne konsultujem se. Ne konsultujem se opet sticajem okolnosti zato što ne živimo u istom gradu i nemam sad tu fizičku mogućnost da budem s njim stalno u kontaktu, pa da, pogotovo kad bi se konsultovala, to su ovako duži razgovori, ipak su to studije na temu neke uloge koju radiš. Ne kažem, nekako negde ranije mi je to nedostajalo kad sam bila na akademiji ili u periodu možda malo pre akademije i tako. U stvari, rastuživalo me je to što ne mogu da se konsultujem. Bila mi je potrebna ta podrška. I ta podrška će mi verovatno zauvek biti potrebna jer je ona zaslužna za vaše samopouzdanje kad ste nečije dete. Mislim, to je normalno. Ali vremenom sam shvatila da je to možda baš i dobro. Jer kakav god savjet da tražite od vaših roditelja, to je ipak savjet koji proizilazi iz njihovog organizma, iz njihovog ugla gledanja koji nije vaš organizam. A za naš posao je jako bitno da pronađeš ono svoje autentično, što nije ni tatino ni mamino, jer u svakom drugom slučaju ćeš nekog imitirati. Niti je nešto što si ti pokupio od nekog glumca kojim si fasciniran. I samo onda kad si sam možeš da dođeš do tog nečeg. I kad si sam, i kad si usamljen, i kad ti je teško. Samo tako možeš da dođeš, mislim, do onoga što je baš specifično i samo tvoje. I što će se posle pokazati, što će posle ljudi prepoznavati kao da, to je ta i ta